I dobar dan, dobrodošli na našem druženju sa Kojotom. Današnji podcast za hiljadu zato posvetili smo jednoj temi koja je poprilično ozbiljna i koja definitivno nije onako tema s kojim se treba šaliti, a koju ne posvećamo puno pažnje, nažalost. To je naravno tema kako izabrati dobru lozinku za svoj Gmail nalog, za svoj račun, za svoj telefon, za bilo koju vrstu video igara, ono koji igrate online. Znači, to je nešto što je jako bitno, kako izabrati dobru, jaku lozinku koju niko neće pogoditi, kako ih čuvati, kako proveriti da li su vam lozinke možda hakovane, da li su se pojavile negde na internetu, ako ih predugo koristite, to se lako dešava. Šta raditi kad se to desi, kako se ono kao snaći. Eto, to je da znači današnji početak i naravno prvo uvod. E sad, pošto smo tu, ajde prvo da razmislimo kako treba napraviti sebi dobru lozinku. Najveći problem je što ljudi većinom prave lozinke tako što napišu password, napišu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, A, B, C, D, što definitivno nije dobro. To je definitivno jedna od najgorih stvari koju možete da učinite. Znači, nemojte da stavljate ono kao vaše lične stvari koje ono kao znaju svi, upam glupost ime vašeg ljubimca, ili ono kao ovih se zove neka lozinka koja ono kao je bitna za vas, tipa vaša ulica, vaš datum rođenja. To su sve stvari koje se lako mogu ono kao bez ikakvih problema pogoditi. I da, ja dosta čujem ljudi da mi se žale, jao, hakovo me ovaj, jao, hakovo me onaj. Većinom to nisu hakovanja, klasična hakovanja, tako da neko je odradio phishing napad ili neko što vas je stvarno hakovo, nego je neko pogodio lozinku. Šta je dobro staviti kao lozinku? Pa recimo, ako imate stih iz neke pesme koju ugotivite, recimo, ne znam, Ide gas ili Šuriš bika, ili možda neka ono kao Dostojevski, ono, taj moment, ili možda nešto domaće, Stojite galije carske, ako možete uzmete neku, neku rečenicu nekog filma, recimo Pulp Fiction je po meni omiljen film i tu ima gomila dobrih rečenica se nađe, koji niko neće ono kao, nikad pogoditi. Možete uzmete niz reči koji nešto samo vama znači. Možete da napravite ono kao lozinku koja će biti skraćenica od nekoliko reči koje vi znate. Lupom gluposti, recimo, vas ima ono, troje dece. Eto, to je recimo ono kao super lozinka koja će biti teško na neki način probijena. Tako da, to je nešto što treba da izbjegavate. Veliki broj ljudi, verovali ili ne, imaju lozinke password, password 1234, dobro, kod nas verovatno nije password, pošto mi i engleski ne stojimo tako dobro, ali siguran sam ABCD, 1234, 5678 ili QWERTY, to su najčešće lozinke koje ljudi imaju. Ajde da pogledamo neke od primjera, a ja ću vam sad pokazati neke od primjera koje sam našao na internetu, koji su jako interesantni. Evo, pogledajte, to born not to be dead, to be or not to be, that is the question, ali je napisano ovih se zove sa brojevima. Tako da je to ono poprilično interesantno. Ne kažem da kod nas to možda funkcioniše, ili ovo za engleski jezik, ali nije loša ideja. Razumete, recimo četvorka može biti ja. Pa onda je, evo ovo, later, later, not today, to je ono kao neka dečija rima. Four score, 7 years ago. Four score and 7 years ago. To je Gettysburg adres, to je znači ono kao dosta bitna stvar za Amerikance. I evo, možete, one for all and all for one, 14A, 41 Dumas. Tako da, to je recimo nešto što je interesantno. Možete da ovih se zove i radite ovako nešto. ABT2 uz Amazon, about use Amazon. ABT2 uz BOA, about use Bank of America. Znači, to možda bude ABT about to use, znači, to možda bude password za sve, ono kao, pa za Gmail da onako promenite i da dodate neke stvari. Ili evo, možete i ovde da napišete PWRD4ACCT i dva ono kao znaka dolara, password for account at the bank. A ovde može bude password for a Facebook account. Naravno, možda se igrate ono kao ovih se zove sa tastaturom, da ubacujete neke od ovih simbola koje redko ko od nas ubacuje, ili da pravite čak i smiley faces,
na kraju, što može biti takođe jako zbunjujuće za ljude. To su recimo neke lozinke koje su meni bile interesantne i zato sam ih ono koji našao i da im pokažem. Veliki je problem takve lozinke pamtiti. Znači, to je definitivno nešto oko čega se svi slažemo, kako ja da zapamtim te silne lozinke, svaki put moram napraviti novu lozinku, kako ja to da imam, zašto ja nemam jednu lozinku svugde. Ljudi su shvatili da to postoji kao problem i zato postoji nešto što se zove password manager. Znači, password manageri su jako dobre stvari, smislite jednu jaku lozinku, nju zapamtite, a onda vam password manager pravi lozinke za svaki od posebnih sajtova i čuva ih kod sebe, na taj način vi ste totalno zaštićeni. Ja ću sad vam pokažem jedan sajt, to je pcmag.com, oni su poprilično dobar kompjuterski sajt, imaju jako veliki onako ugled, pošto su dugovečni, i ja sam onako kod njih našao članak koji mi se jako svidao i koji je na kraju i inicirao ceo ovaj video, a to je Best Free Password Managers for 2020 ili ti najbolji besplatni password manageri za 2020. Ajde da pogledamo šta je to u pitanju. Inače, link će biti u opisu, da znate, nemate nikakvih problema, link će biti u opisu. Dakle, LastPass, poprilično imaju o njima njihovo veliko mišljenje, imaju PC Editor Choice, 4,5 zvezdice, znači free edition, ima sve ono kao čak i bolje nego neki plaćeni password manageri, a jednostavan je da se koristi. Ako vam LastPass ne odgovara, možete koristiti Mikey, LogMeOnce, Bitwarden, i ovde već imamo PassHub, NordPass. NordPass je interesantan, što je NordPass u isto vreme i VPN, a on pruža i VPN uslugu, tako ćete biti dodatno sigurni, jer niko neće moći da njuška po vašem internet saobraćaju, ali to ćemo praviti s čemu služe VPN-ovi za neki drugi put. Naravno, sada i neki antivirus programi koriste takođe password menadžere, Norton i Avira. Ako imate neki od tih, ako imate neki od tih antivirus rešenja, možete bez problema iskoristiti njihove password menadžere, ne treba vam neka ekstra rešenja. I naravno, MPass password manager i KeePass, koji je onako, da kažem, najlošiji od svega i najstariji, ali bože moj, šta god želite. U svakom slučaju imate 10 ono kao različitih password menadžera i gore imate tačno i ono kao zašto su neki dobri. Recimo, ovo je za PC, Mike je dobar za mobilne telefone, LogMeOnce ima jako puno dodatnih feature-a, to jest mogućnosti. Tako da ono šta god da koristite, bez ikakvih problema ćete naći ovde nešto za sebe. Ako niste dovoljno sposobni da kreirate lozinku, to jest ako imate problem sa kreiranjem lozinke, postoje sajtovi koji se bave upravo kreiranjem čudnih, neverovatno besmislenih lozinki. I ja sam izdvojio nekoliko njih koji će vam ono kao pomoći u tome. Prvi je Strong Secure Password Generator. Možete vidjeti koliko treba da ima slova. Ono što treba reći je da password treba da ima minimalno 8 slova da bi bio prilično siguran i treba da ima velike i male slova, brojeve i neke od znakova. I evo, šta imate ono kao mogućnost? Da stavite simbole, da stavite brojeve, da stavite karaktere ono kao mala slova, da stavite velika slova, da izbacite slične karaktere, da bude generisan samo na vašem nalogu, znači da ne šaljemo preko interneta. Imate ovde gomilu stvari i evo recimo da generišemo neki password. Evo, pogledajte, ovo je poprilično ono čudan password, čak vam daje mogućnost da je zapamtite. 9 inch queen apple dirp percent nat, tako da ono, to je to. Mislim, ko uspe da zapamti ovo, svaka mu čast, ali u svakom slučaju možete da kopirate ovu lozinku i da je stavite u password manager bez ikakvih problema. Pored toga i random.org, koji ja volim da koristim jako često, on takođe može da vam ono kao generiše pasvorde, i to je isto besplatan servis. Evo recimo, ja sam stavio ovde da se generiše 5 pasvorda, svaki pasvord treba da ima 8 karaktera, ali nećemo 8, nek bude 12, i da vidimo. I dobili ste automatski 5 lozinki, koje ono kao su onako solidno sigurne, nisu sigurne kao na onom sajtu malo pre, ali su poprilično sigurne. To nije jedini sajt, naravno. Imate i ovde ono ko se zove LastPass, password generator.
Znači, imate ono kao easy to say, easy to read, all characters, znači lako da se izgovaraju, lako da se čitaju, ovi se zove, i svi karakteri, evo uzet ćemo lako da se čitaju, nek bude 12 komada, i onda automatski ono kao ovi već je napravio password, ne sviđa nam se ta. Evo ga, ovo on je ošao password, lozinka D, C, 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 A, P, F, Fight, DN, mislim, ima tu svakakvih mogućnosti. Naravno, većinom su okrenuti engleskom jeziku i one ko zna engleski bit će mu mnogo lakše da pokupi lozinku sa nekog od ovakvog sajta koja se može bez problema zapamtiti. Jedna od stvari koje dosta ljudi neće da aktivira, zašto ih možda mrzi, je tu faktor autentifikacija. Šta je tu faktor autentifikacija? To je dvostepena verifikacija. To znači kada se logujete negde, mora da na ekranu vašeg mobilnog telefona da vam se pojavi, pojavit će vam se prompt koji će vas pitati da li ste to vi, da li se vi logujete na taj sajt, i ako kažete da, onda ćete moći da se logujete, ako kažete ne, nećete moći da se ulogujete. To jeste problem ako nemate pored sebe telefon ili ako izgubite telefon, nećete moći da se logujete na sajt, ali vi možete da napravite posebne kodove koje možda zapišete negde i da njih iskoristite kada se logujete ako nemate pored sebe svoj telefon. To je jedna stvar. A druga stvar, jako teško će vam neko provaliti Facebook ili provaliti u Gmail ili provaliti u bilo koji nalog u društvenim mrežama ako imate aktivnu tu faktor autentifikaciju. Mora da pogodi vašu šifru i mora dođe vašeg telefona, što priznaćete nije lako i prilično sužava sumnjivi krug. Znači, kad ste napravili dobru šifru, aktivirali ste, napravili ste ono, uzeli ste password manager, smislili ste dobru šifru za password manager, napravili ste šifre za sve komplet, stavili ste sve te šifre, implementirali, super, sad ste bezbedni, ali opet ima nešto što devojci sreću kvari, a to je da li je neka od tih šifara slučajno provaljena. Znači, nema nikakve veze sa vama, vi ste stvarno radili sve što treba, ali dešava se da hakeri napadaju velike kompanije i da ono kao bukvalno pokupe gomilu podataka, loginova i ostalih stvari, znači ono kao vaše username, vaše ono kao email na koji se logujete, vašu šifru, i onda posle to prodaju na dark webu. I to se dešava jako često, mnogo češće nego što biste vi mogli da verujete. I ja sam zato rešio da vam pokažem kako da to proverite. Prvo što treba da uradite je da odete, ako koriste Chrome, naravno u settings u Chrome-u, evo vidite kako izgleda moj settings, i ovde u settings u Chrome-u imate deo sa lozinkama. Evo ja ću sad da otvorim taj deo. Ovo se zove, ovde da su save password ću da zamaglim, da ne biste videli čemu se radi. Ali kao što možda vidite, ovde postoje ono kao lozinke, jeli za ono kao sajtove na koje se ja logujem. I ovde imate nešto što piše check password, vidite, proverite vaše lozinke. Vi tu kliknete i ovaj, ja sam inače proverio baš malo pre, imao sam neke lozinke koje su bile kompromitovane pa sam ih promenio. Evo, proverit ćemo ponovo, imam 238 lozinki i nijedna nije kompromitovana. Znači, možete to da uradite, a ovaj se zove kroz Chrome. Takođe, ovaj, i Firefox ima istu varijantu. Ako izgubite Gmail account, velika je šansa da ćete ono, imati jako velike problema kasnije da povratite bilo koje podatke koje ono, imate na Gmail accountu, a da ne pominjem ono, silne loginove na neke sajtove, društvene mreže i ostale stvari. Malo pre sam vam pokazao kako da proverite da li su vaše lozinke hakovane u ovaj, Gmailu i na Googleu, ali to nije jedini način. Postoji nekoliko sajtova gde možete da proverite da li su vaše lozinke hakovane, evo ja ću da proverim upravo sad za moj. Ali jedan od najstarijih sajtova na tu temu je haveibeenpwned.com, koji je napravio ovaj gospodin koji radi u Microsoftu. I evo sad ćemo mi da vidimo kakva je situacija. Kao što možete da vidite, čak ovaj, ne vidi se email adresa koju kucam, tako da... I kaže, good news, no pwned found, ovaj se zove, znači još uvek nemaju ovaj, nijednu moju lozinku, mada to i nije baš tako, pošto ja znam da su neke od njih bile ovaj, provaljene. Tako da, eto, to su neke stvari koje treba da uradite. Znači, za kraj, napravite jedinstvenu lozinku, to je jedna stvar. Aktivirajte tu faktor autentifikaciju, to je druga stvar. Koriste password manager u kome će biti generisane nasumične lozinke
iskoristite web sajtove na ovaj za generisanje tih lozinka koje će biti nasumične i povremeno proveravajte da neko nije hakovao velike kompanije kojima pristupate i na taj način vas nepotrebno izložio riziku. Eto, nas da vam je to ovo sve pomoglo. Ja mislim da je ovo poprilično korisno znanje. Ako je tako, super, bacite onda neki like, neki ovih se zove subscribe i naravno share, neće da se baci. A ja vas pozdravljam u ime Komsa i Deutsche Welle Akademije koji su pomogli ovaj projekat. I nadam se da ćemo se vidjeti na ovom kanalu opet uskoro. Ćao!